I ti su mu napravio problem, nisam. Ovo je, znaš koji dežavu, brate, sad ovo. Što idemo kod tri debila? Ozbiljan dežavu mi je ozbiljan. Nismo mi debili, oni debili. Da su ozbiljni, znači moramo biti ozbiljni. Kažemo, našli smo ti ovo. Da povežeš. A u koji dežavu, brate, nije mi duži dežavu nikad u životu. Kaži dežavu ili dežavi? E, jedno i drugo, jedno i drugo. Jel da? Da. Zavisi na kom. Oj, kakvi smo ko krizni, šta? Ne, braća Dalton. Čuti. Sine, evo nosimo ti da se povežeš. Donesi, ne da, alkohol, idi odmah. Bolje hidrogen. Ajde, ne seri, gdje viš te... Zaveži to, Gruja, ne seri govna. Majke ti. Dobro, zabole te kurac. Grujo! To plavelo ti, debilu. Grujo, tišina. To mi najmanji problem u životu, zabole. Dobro, jel možda pustiš da ti vežemo? Ajde. Sad ću doneti on alkohol taj da ispereš. Što ja pravim, što si ja napravio? Sad je kasno. Sad je kasno, druže, 9 mjeseci sam ti govorio. Sad je kasno. Ne vjerujem da si polomio. Ali izgleda odvrtno, nemoj više da udaraš. Jebote, oteklo ti to, idi. Pa jest, debilčina. Zbog mina slup. Ko zna da je učila, poslali smo je da se ne svađa. E, a najče Marijana, idi, Bro, ne znam što zašla. Da staviš led neki. Drži ti mu to, isperi, veže, idi ja pogledam. Voli me kurac, bre, za led i za ruku. Daj njemu, znao. Samo ovako nek obvije i neka drži. Da, ne, da donese ova da ispere. Šta sam? Ej, sad si se setio. Najčešće kada kaže, ja kažem šta s njom koja je izaziva to tim, pa kad je voli. Ali Gro, rekao sam ti nemoj da piješ, nemoj, budi normalan te, dva piva Stefane. Ili jedno pivo, ne, ali... Stefane! Ne kažem ti da si ti kriv. Ti znaš kad ja popijem, da ne znam, znam, ali ti kažem... Ali deluje šupit. Ona kad popije, to je problem. Nikad nije bio problem kad sam ja popio, nikad u životu. No. Ona kad popije, to je problem, veruj mi. Pa znam, jebem. Života mi moga, veruj mi, brate. Znamo, što bi sebe povređivo, druže, što bi sebe... Da, šta ti je lakše sad? Ti ne znaš što ona meni priča, brate. Ti ne znaš što ona meni priča. Šta ti je lakše sad što si udario, jesi normalan? Kome, daj, misli da mene boli kurac za ovo što sam ja udario ruku, zamisli, brate. Pa pusti, Marijana, neka kaplje. I drži, samo stegni rukom. Ti... Te boli ruka, Gruja? Ma ne, mi je to bre u životu. Ja ti pričam, viš ti ko je to lažao, viš ti kad ja ispričam, stoje, pa jest. A si primetio? I onda kad ja kažem... Gruja! Pa dobro, pa jest tako. A Gruja, ja te opet pitam, šta radiš, tako ženom koja izaziva sa u nikad u životu, rekao sam... Ali Gruja! I rekao sam svim nikad... A šta ćeš sa ženom koja te dobro? Tako, Grujo, šta ćeš s devojkom zbog koje se kuljaš u decu, koju si već povredio, da lupaš, gde si nesrećan? Šta ću u takoj vezi? Što je voliš? Pa nije voljitba, gde se pati? Druže, oni ne kapiraju, voljitba je kad si srećan. Da. Kad uživaš. Ja ne vidim da vi uživate u vezi, niko od vas u realiti. Ma dva različita sreća, čao zdravo. Devojka ima svoj svet, devojka ima svoju priču, devojka ima svoje... I ono je sad tamo na bazenu, džuska s ovima. Pa sam ti ja rekla 100 puta konjena drugarica, sam ti rekla. Onda mi ka... Ona treba onda da mi džuska. Kaže to direktno, brate. A ko je njena drugarica? Pa ja. Rekla sam mu 100 puta kako ona živi napolje. Da su dva različita sveta. Pa dobro, Matori. Pogledaj njegove uspomene, pogledaj njene. Onda mi ne prodaješ nešto, pali me. Ne smiješ pogledati bar kanjima, Davice. Onda mi ne pričaš bajke. Onda imaš abo, smiješ da gledaš šta će ti Jovana zameriti. Viš da se nažirila. Neće. A mi Marijana, jadna što se sklonila pešnika. Legendo. A ko je to tu udario? Pa Gruja. Ovdje si udario. Ej, vidi se spoljni svet, eno obezbeđenje se vidi. Jel? Pa druže, možeš pobeći ovdje. Ajde, Gruja, idi, jedi i lezi, ajde. Ne možeš. Nema, od cijukanja ništa nećeš postići, cijukanja. Ne idem, nervozno se ne mogu breda, kak je ležanje. Onda jedi pa će ti pasti pritisak, pa ćeš zaspati. Pa da. Pa si ja, Gruja, bok te. I ovdje udario, jel da? I tu, da, pa još da je sav krvar vidio. Uzmi, jedi malo, bit će ti bolje. Ako ti budemo trebali, tu smo. Jebe, materi, onako me jebe. Ajde, jedeš, ajde. Nemaš ništa od nervoze.
Bolje se ne jedi da budeš sit i nervozan, nego gladan. Vidi kako sam ti napravila. Zovu tebe ako bude frke. Ajde, molim se. E, vidiš šta sam ti napravila. Ovo je Miki, ovo sam ostalo ja. Mislim ti se ima skuo, ali ja sam... Kaži, mama, sunce ti jebem ja i kad sedim s tobom, ja pričuđam da se urlaš negde po ćoškovima. Ti da novaj, da se drao. Kako si probao ljudima napraviti? Uj, jebote živo, to je pičku lastavu. Kako ti nije se robota, bakavka, kako si probao ljudima napraviti uve? Ti, druže, i kad ništa ne radiš, ti pogotovo... Ajde, Miki, da nas ispratiš i da vidiš da se ovi jebu. Ko, bro? Više nosi drva.